Kako ti je odnos sa Filipom sad? Pa, ok, mislim, pričamo nešto ništa posebno, ali nikad više nećemo biti prijatelji kao što smo bili i to je to. Što? Pa, ja sam promijenila malo mišljenje o njemu zbog situacije koja se odigrava nekako. Svi smo, mislim, celo to društvo naše smatramo da je pogazio svoju reč i da nekako dečko koji skoro ima 30 godina jednostavno treba da se drži svojih principa. A šta je konkretno? Koje reče pogazio? Pa recimo da ćemo nas dvoje da se nastavimo, da se družimo normalno, jer to je njegovoj, ne znam ni šta moj više, devojci, kako god, smeta što se mi družimo. A evo, ona je mene danas napala iz čista mira. Konačno ono pokazala da je ljubomorna na celu situaciju, koju je to prikrivala veštom.